Jadrane, mnogo mi je drago da te vidim. Sjajan je bio panel, bio si i ti sjajan u ovoj drugoj sezoni, mogu ti reći. Mada si se ti u prvoj već ono, znači, temelj postavio, ova druga je, čini mi se, još bolja, još gledanija. I kakav je tvoj utisak uopšte? Šta ti kažu ljudi posle svega i uopšte posle ovog panela? I šta smo, kakvu smo pouku izvukli iz svega, iz cele priče? Pa, ja mislim, ono što je Jelena zamislila od samog početka, to je porodica. I, da, zaista jeste porodica. Najlepše poruke koje sam dobio od ljudi su da smo uspeli sa serijom da okupimo porodicu ponovo, da porodično gledaju. Nije da sam ja sad nešto, kažem, to je najbolje vreme provedeno kao porodica ispred TV-a, ali je lepo znati da smo na neki način uspeli da pošaljemo jednu pozitivnu poruku. Pa, bravo. Reci mi, ako se sad osvrnemo na celu situaciju i u vezi Miloša Bikovića i HBO što se dešava, možemo da kažemo da je to na neki način, ne ono bukvalno zlostavljanje, ali jeste na neki način taj neki loš potez koji je napravio, čini mi se, HBO, ili možda se ne slažeš? Aha. Pa, ne. Mislim, to su... Odgovor na to je malo onako složeniji, jer ova kultura, kako bih rekao sad, cancel culture koja je toliko još uvek jaka, je dovoljno da se iz ničega napravi nešto veliko i da toliko utiče na nekoga. I to smo videli u više navrata, nije samo Miloš Biković primjer za to, gde su velike agencije američke otpuštale svoje glumce zato što su davali neke izjave kao podršku za nekoga. Sad ja ne kažem da je Biković dao podršku ikome, ali dovoljno da neko pokrenuo takvu priču. Ja mislim da je to zastrašujuće i zabrinjavajuće da je tako nešto moguće. Da, da. Pa to je ono što ti kažeš, rekla kazala. Znači, da. Bukvalno ide, ono, prenose se priče i onda se to tako napravi katastrofa. Jedna. Da, da. Kako je tvoje mišljenje sada o toj svetskoj produkciji, uopšte o Hollywoodu, o svemu tome? Dakle, mnogo toga se menja i kod njih. Ni Hollywood više nije kao što je bio. Šta ti se dopada, a šta ti se ne dopada? Gdje si našao neke mane, da kažemo, u svemu? Pa, mislim da se polako otvaraju... ka kvalitetu, da se vraćamo nazad karakterima, da su bitne priče i ljudske priče, a ne da je samo ne znam, eksplozije, jurnjava, pucnjava i tako dalje. Mislim da se okreće ponovo ka tome, mislim da se vraćamo opet malo ponovo u bioskope, što je isto jako lepo. Ja uživam u tome da imam mogućnost da gledam preko Netflixa, Disney Plus i tako dalje, HBO itd., ali istovremeno bioskop, sala i to platno, ono, što ima neku posebnu čar. Daj ti doživljaj. Daj ti doživljaj, potpuni doživljaj, tako je. Jeste. Da. Jel možemo da kažemo da si ti naslednik Georgea Clooneya na kraju? Samo što se tiče sede kose i sede brade, da. Boga mi i glumačkog tog talenta, okay, da kažemo. Ej, okay, hvala. Možda si čak i bolji, ajde, okay, da ne pretjerujem, ali da ti ne laskam, ali to je možda, ovaj, kako se zove moje mišljenje. No, hvala, lepo, svakako. I reci mi, molim te, pošto smo se dotakli i ovdje na panelu tih muško-ženskih odnosa i sama serija to nekako prikazuje, kako ti komentarišeš odnos Bena Afflecka i Jennifer Lopez? Pored takve jedne žene, koja je, da kažemo, bomba u tom smislu i sjajna i pevačica i glumica, umetnica uopšte, on je nekako uvek namrgođen, uvek je tužan, uvek je smoren. To jako komentarišu ljudi širom sveta, ako si ispratio možda neke komentare. Ovaj, šta je zapravo razlog svega toga i zašto je on takav pored jedne takve žene, na primjer? Pa ne znam, ja sam ga zvao, ignorisao je moj poziv, još pa se nije javio, tako da kad mi se bude javio, pitaću ga, pa ćemo se čuti da ti prenesem šta je tačno po sredi. Pa ćeš imati tačne informacije. Da, nema ovako da nagađam, ne bih, ipak je on moj drug. Tako. Jadrane, moram te samo pitam, znači, kakvi su tvoji planovi sada, šta snimaš, gde si? Imamo neke informacije i za Aleksandar Makedonski da si tu, dakle, da, glumio i ostalo. Dakle, ispričaj nam sve. Aha. Pa trenutno snimam američku seriju, naučno-fantastičnu američku seriju. Snimamo je ovdje u Srbiji. Imamo sad još nekih nedelju dana do kraja. Prikazivanje će biti krajem ove godine, nisam siguran kada tačno, a trenutno na Netflixu možete da gledate Aleksandra Makedonskog, tu igram ulogu generala Parmeniona. Aha, ej, kakav ti je, reci mi, uopšte utisak taj, jesi nešto možda novo saznao istoriju, koliko je prikazana zapravo, pošto ja nisam gledao, koliko je prikazana realna slika istorije u toj seriji?
Pa, to je sad diskutabilno. Ima ljudi koji će reći da je to vrlo površno urađeno, ima ljudi koji će reći da je skroz okej. Okay. Jako, jako je teško ispričati jedan životni vek čoveka u 6 epizoda. To je mini serijal. Mislim da kao i u svemu, kao bilo koji film koji opisuje nečiji život, moraju da se naprave prioriteti oko toga, ok, koju stranu života ovog čoveka želim da ispričam. Da. Ovde nisam ja odlučivao ništa o tome, ali ekipa iza projekta je imala ideju od kog trena želi da prikazuje njegov život i koji deo i kojom brzinom da prikaže sve te stvari. Tako da imamo priliku da vidimo kako Aleksandar od princa Aleksandra postaje kralj Aleksandar i onda samim tim najveći vojskovođa koji je ovaj svet ikada video. Ikada video, bravo. Bio je sjajan vojskovođa i video sam po Twitteru da se dosta šeruje u vezi njegove seksualne orijentacije, da su pisali kao zašto ste to prikazali, jer neki se slažu, neki se ne slažu. Da. Kakvog si ti uopšte mišljenja, da li trebalo možda isticati to u seriji ili ne i koliko zapravo se uopšte treba slušati ljude, mislim, i narod šta priča? Pa, sad, istorijski podaci ukazuju na to da je on imao odnose sa muškarcima. Mm-hmm. Imao je sklonosti, da. Da, imao je sklonosti. S tim što to doba nije postojalo uopšte seksualna orijentacija u tom smislu. Nije postojalo gay, straight. Da. On je, kako bih rekao, imao svog najboljeg prijatelja koji mu isto bio i ljubav, eto, ne mogu da kažem. E sad, neki kažu da to nije tačno, ali se kroz istoriju vide dokazi da je bilo. Da je bilo nečega. Da. Seriju mogu da gledaju na Netflixu, znači, jer tako? Da, odlično, da. Super. Pratimo te, dakle, i u Azbuci, ali gledamo i Netflix, to serijom Aleksandar Makedonski i, eto, očekujemo te u nekim novim projektima ovde kod nas. Hvala još. Hvala ti.